Prvi ovoj godini, evo, prvi jedini. Nisam ga izmislio, drugar mi ispričao juče i kaže, došao novi profesor za seksualno vaspitanje, došao u školu. Dobro. I kaže, ulazi na čas i kaže, drži bananu u ruci i kaže, danas ćemo učiti kako da stavljamo kondom. Rekao, da li je to za jutarnju emisiju? A banana je tu jer ne može da mi se digne na prazan stomak. Hajde da vidimo mi šta je naša dnevna štampa. Bože, koji su noviteti? Molim te, tagujte direktorku interneta na ovo, molim vas. Joj, ona je šokirana. Ali moguće je tako dobar vic, a pa zoluste, vrate. E, ali kažem šta sam ja posljednji dan ovdje, radni dan uradila. Reci, Mici, ajde, molim. Kad sam završila posao, Bora mi dao neki keš da odnesem, da platim nešto. I ja sam to ovako ovdje u fotelju stavila i otišla. I ostavila. Da. I sela ja na ručak sa Edom Draganom i sedimo mi tamo i... Gde su pare? Zaboravim, brate. I ostalo ovdje. I sreća, vratim se ovdje, pa niko nije našao. Uštekala tu. Vidiš ti. E, zamisli. Nema, ovdje što ostaviš, to nema, to ostaje 100%. To ostaje, pa to... Pa ja sam, niko stvarno nikad ništa ne znam. Jesu, enciklopedije nema nigde. Vidi se. Evo da, šta kažu, šta si našao, Tamara, zanimljivo? Evo, veoma interesantna tema. Besan, evo. Tak i ogorčen, Maja poludela. Car se neće smiriti dok je ne izbaci iz zadruge. Ona mu je glavna smetnja. E, Tamara, ti si hit, kunem ti se. Što? Deš za baš tu vez da se... Nema, pa najaktualnija je vez. Danas, evo, u kuriru... Ona se vata samo za aktualno. Maja, Taki, Car, čitamo ono što novine nam plasiraju i prosto takav je sadržaj. Ti slučajno upajala ono ta strana. Da, pa naravno da je zadruga najaktualnija. Da. Pa ne, to je stvarno, brate, meni baš loša priča, brate. Šta je Car sve pričao za Takija i da Maja, mislim, ja ne mogu da razumijem, majke mi te neke stvari. A vamo dozivam Jaki. Ja Takija mnogo gotim i volim ga, brate. Razumeš? Kako sad ti Takija da okriviš za neke stvari, brate? Da, pa što bi njega i krivili, oni u kući i... Pa ne, ali uglavnom kaj ti svoju čerku, ono. Brate, šta, mislim, ja ne znam, ovo je baš nepoštovanje oca. Svoga. Tara, možda ne razmišlja o tom smeru. A ne, možda ne razmišlja o tom smeru, brate. Šta je Car za Takija pričao? Evo me, ja sam iz Cara mnogo dobra, ali, brate, ja realno gledam stvari. Šta je sve rekao za Takija, neću da ponavljam, brate. I da Maja posle toga... Ja ne znam, gledajući ovo pristane da... Oni nisu ni u vezi, oni nisu ni u vezi. Oni su samo, eto... Da li ona to zbog realitija da nam pakosti samo Alex radi, ja to vidiš kao. A Debra, mislim, znači ako ti je s jedne strane, Alex s druge strane, Čale. Kakih je se priča i... Pa dobro, kad se... Bljuvotina bilo. Kad se napakosti, ono, da bude baš do kraja. A to je fora, gle, kakih je bljuvotina bilo. Znači, ljudi odmah gledaju šta drugi rade. Ako su drugi radili, onda ću ja. Kapiraš? Tako je današnje vreme. E, pa šta i ona je to radio i ja ću. Ti treba da imaš svoju emisiju Kapiraš. Kapira, joj, ne. Ali, brate, nije, ljudi okreću glavu, ljudi to kao, ma dobro, aj, šta ti pričaš? Pa nije, nekako su obuglali na sve. Ne daj Bože, dete to uradi ili se desi neko koji im je blizak, e, onda tek, aha. Kapira. Pa dobro, dok ne dođe do... Da, znaš što je zaključak, kako Maja kaže, nikada neću, i to se dogodi. Ma to što kaže, nikada neću je najmanji problem, to su svi rekli u životu, minimum 100 puta. Nikad neću porodiš. Čak i Car rekao pre nove godine. I ja ti šta se dogodi. To je ta reč nekako koja se preokrene. Ma nije pojenta, nikad neću, Tamara, ti, brate, slušaš ili, brate, nemoj da pričaš ako ne slušaš, brate. Slušam te sve. Tako je rekao da nikad neću, ja pričam za neke grozote što su izgovarane, brate. Pa, nadovezu se na tvoju priču, Filipe. Ali nikad neću ti, mislim, svi su to rekao. Pa ona je svega toga rekla, nikada ne bi bila s njim. I opet. Ljubav, možda. Da, evo izašao i... Veliki horoskop. Horoskop, e, ajde. Od 9. do 16. januara 2023. godine. Ko želi najviše da čuje? Nedelju dana, oj, pa znaš da je obožan horoskop. Evo i naš urednik. Ti si šta horoskop? Riba. Ovan. Riba. Riba, ajde vidimo kako će ribama da bude početak ove godine. Ajde, baš znaš da sam ja, meni samo horoskop u glavi.
Bik, blizanci, rak, lav, devica. Gde je riba? E, nema riba, šans. Nema, to je izbačan iz konzervirana. Skorpija, strelac, ribe. Ribi, zla. Savet. Razmislite o uvođenju meditacije ili joge u svakodnevnu rutinu, jer bi to doprinelo jačanju vaše psihičke strane i emocionalnoj ravnoteži. Meditacije. Ljubav. Koliko ste slobodni, ni ove nedelje se nećete umrsiti, šanica. Ove nedelje možete intenzivno razmišljati o nekom iz prošlosti ili možete pokrenuti tajnu emotivnu priču. Znači, možete očekivati brza dešavanja i da situacija krene naglo da se razvija. Ipak ovo nije najidealniji period za ulazak u ljubavnu vezu. Pa budite obazrivi, nemojte imati velike očekivanja. Ne. Ukoliko ste u vezi, a to je nemoguće, potrudite se da sa svojim postupcima ne narušavate harmoniju koju imate sa postojećim partnerom. Ukoliko ako je vaš partner... A to je nemoguće. A, sjajno. Aj, Mici, izvini, nastavi. Ukoliko ste muško, a vaš partner flertuje sa strane. Aha. Uživajte u lepim trenucima sa partnerom i vodite računa da ne podižete tenziju bez razloga. Dobro. Ono tvoje. Ovo svakako nije period kao ni jedan do sad za ulazak u vezu. Za promene u ljubavnoj sferi vašeg života. A ako ste u braku, što je isto nemoguće, bit ćete maksimalno posvećeni voljenoj osobi. E. Ali se možete desiti da obnovite kontakt sa osobom iz prošlosti ili sa nekom starom simpatijom. Zdravlje. Slušaj ovo. Evo, već ovog jutra sam krenuo da obnavljam, da ti kažem. Dobro. Stres i napetost će biti prilično izraženi u vašoj kosi ove nedelje. Potrudite se da nađete pincetu kako biste počupali obrve. Ali i za laganu šetnju i fizičku aktivnost. Iskoristite svaku priliku da se opustite i radite više stvari koje vas čine stresnim. Možete se desiti da imate pojačan apetit, pa se potrudite da ne preterujete sa hranom i pićem. Trebalo bi da izbjegavate masnu hranu i da unosite više svežeg voća. Kasno. Makunarki i žitarica da bi vaše dlake bujale kao nikad pre. E! U svoje ime. Kaže, ne postoji mogućnost za veće zdravstvene probleme, a možete biti skloni upalama dlaka, alergijama i prehladama. Daj, pročitaj meni, brate. Ti ko da... sastav jebiš. Pa da ne piše. Mići piše sastav ovde za čekaj, mene. Čekaj, ti si šta? Rak. Rak. Rak rana. Rak. E. Sad ćemo da rešimo. Kao jedinica zna na pjeca, sad će govoriti. Upala dlak. Pa koliko su puta komentarisali, ovde je bilo mi suludo da nisam zapamtila. Blizanci, škorpija. Gde je rak? Ja se kao smijem Savino, meni se isto dešava samo sa kolima. Sad ćemo da vidimo, samo da nađemo vaga, škorpija. Gde je rak? Rak pa lav, ide rak pa lav. Što tako hodeš, šta ti je? Lisam se. Tebi dalje te neke... E, lav? Muke. E, pre lava. Pre lava. Ivana. Ovan. Čite, pa čite lav, to je Ivana. Pa ćemo da nađemo rak. Ivana. Savet. Raspoloženje će biti promenjivo, pa se trudite da izbjegavate napete situacije u međuljudskim odnosima. Kraj ove nedelje iskoristite da se opustite i priuštite sebi više sna. Zdravlje, moguće su česte glavobolje, migrene, bolovi u vratu. Podložni ste virusima, dobro, ovo je sve loše, veoma se napeti, pa je savjet da nađete način da se opustite. Ako patite, aha, malo više u vazduhu, u prirodi, da se odmaraš. Dobro. Misliš na sebe. Da vidiš, čuo se, ja to je i Bora isto lav. Posao, situacija na poslu vas opterećuje, ove nedelje imate želju za odmorom. Pod velikim ste pritiskom, obaveze se nagomilavaju, ali tu su balkanska veselja da vas razvesele. Bez obzira na trenutni stres, možete očekivati pozitivne ishode poslova na kojima radite. Koja god da je delatnost u pitanju, sredinom nedelje očekujete šancu za novi poslovni poduhvat. Ili pak novi posao. Ali je savjet da početak rada na novim projektima odložite, ukoliko je izvodljivo za koju nedelju. Povedite računa o trošenju novca. Ako ste privatnik ili imate sobstveni posao, za sad izbjegavajte dodatno ulaganje i nove investicije. Nije najbolje vrijeme za to. Potrudite se da držite harmonične odnose sa kolegama, unesite više vedrine u radni ambijent, obratite više pažnje na odluke koje u ovom periodu donosite. A što nema ljubav za lava? Nema. Viš da nema. Samo zdravlje i posao. Pa evo nema.
Nema ljubav. Love. Mora da ima mici, nemoj preskakati to. Nije, evo ti, love. Savet, zdravlje, posao. Evo ti dole, ljubav. Gde? Evo, ovde je love, počinje odavde. Vidi, stvarno. Znači, u ljubavi... Pa vi lavovi samo gledate posao. Zaboraviš, bre. Eno ti ga rak dole, vidiš kako piše. Ajde, si našla, bro. Za raka sam čitala. Nisi, bre. Nisam. Nisi. Rak? Aha, evo ga. To. Rak. Savet. Ova godina će doneti pozitivno dešavanje u svim životnim oblastima. Použivajte u prazničnim danima. Izbegavajte važne odluke ove nedelje i ne brzajte ni u jednoj životnoj sferi. Posao. Bićete više fokusirani na posao nego obično. Očekuju vas brojni sastanci, kontakti, dogovori i pregovori. Trenutno stvari idu malo usporenije od očekivanog, pa ovo nije period kad ćete ispuniti sve svoje planove. Idealno vreme je da popravite stari auto i za daleke ciljeve. Ali konačne dogovore i pokretanje novih poslovnih projekata ostavite za nedelju kasnije. Ukoliko radite s novcem, može se dogoditi neki problem, pa obratite više pažnje na to. Ukoliko ste nezaposleni ili očekujete potpisivanje ugovora za stalni radni odnos, ovo nisu najbolji dani za to. Budite strpljivi i sačekajte još malo pre nego što donesete važne poslovne odluke. Situacija u kolektivnom može postati tenzična, pa se trudite da ne reagujete iz ega i da ne upadate u vatru, već gledajte da ostanete smireni. Tranquilo, calmao. Kaže, ukoliko ste slobodni, ovo je lep period da prošetate kuće, da upoznate potencijalnog partnera na putovanju ili pak uđete u vezu s nekim ko je povezan sa inostranstvom. Taj odnos ima velike šanse da postane ozbiljan, pa dragi lavovi, a vi što je za lava? Kako bre za lava? Kako su se bre izmenjali? A ovo ne znaš ti horoskop da pročitaš. Ti to čitala ljubav za lava? Evo, gledaj, ovo rak? Jeste. Posao, ljubav. A gde sad rak? Možda je ovo rak? Ja sam sve izmešala. Ovo ti je, pa cijela stranica ti je za jedno. Nije. Ovo ti je... A što piše na kraju? Ovo je za lava. Da. A ovo je za raka. Da. A ja sam obrnula. Sve sam pomešala, čekaj. Znači, ovo je za lava, pura. Ali u Micinu obrnu, ovo stvarno užasno je. Da, užasno je raspoređeno. A to što krene, ovo se osledi... Kaže, ako ste u braku, Boro, slušaj, ako ste u braku, osjećate pritisak... Šta je, evo ti, kolona svaka za... Da, ali vidiš kako ovo na kraju. Pa kao čitaš isto. Šta jebote, vidiš boju. Boja jebote. Pjer boja. Pa nije boja svuda, aj nemojte. E, slušaj, Boro. Žene, kaže, ako ste u braku, osjećate pritisak i teret u odnosu sa partnerom već duže vreme, ali bi trebalo da bude, probate da sukobe rešavate mirno i putem razgovora. Jer je to jedin način koji će vas dovesti do kompromisa i rešenja postojećih problema. Izbjegavajte konfliktne situacije, naročito u poslednjim danima ove nedelje. Sad imam priliku da razrešite sve nesuglasice iz prethodnog perioda, pa budite mirni, nemojte psovati i nemojte se živcirati i uzemiravati voljenu osobu, već donesete kaficu, poželite dobro jutro i poljubite.